Danas će Laki da pokaže ceo proces pravljenja roštiljskih kobasica. Pogledajte ovo. Nakon toga pravimo i hleb od 2 metra, po kome je Laki poznat, i sve to nosimo u dečije selo da iznenadimo mališane. Kvasice! Gde si, Laki, majstore? Gde si, Luka, prijatelju moj dobri? Bogu hvala, dobro je ovo, da se prekrstimo ovog dana. Dobro mi došao, brate, si mi dobar. Odlično, odlično. Bogu hvala. Šta smo spremili za danas, Laki? Ovo, pa danas smo spremili svašta nešto za tebe i za taj tvoj objektiv. Mnogo toga ćeš danas da zabeležiš od domaćeg hleba, kako pravim kobasice, kako topimo čvarke i kako mi to sve ispečemo, te naše najveće kobaje, i sve pakujemo u najveći hleb i idemo da doniramo sve u dečije selo. Idemo da vidimo kako pravimo kobaje. Dobrodošli u naše tajne odaje. Ovo su tajne odaje gde se spremaju najbolji domaći proizvodi, gde su recepture, gde su začini. Dobrodošli ste. Sad ćemo pokazati kako ćemo napraviti domaće kobasice ovde za 15 kg mesa, šta stavljamo od začina i kako ja to radim. Da napravimo jednu kraljevsku light kobasicu. Znači, otkrivamo recept skroz ljudima. Pa, otkrićemo, da, skroz. Imamo mi pravo da nazdravimo pre emisije. Naravno. A? Piješ ti, Luka, nešto? Može rakijica. Koja je to rakija? Ovo je naša festivalska. Ajde, živjeli. Opa, živjeli. Što bi ja rekao na svim mojim manifestacijama, pauza. Kad je pauza, onda se pije rakija. Laki, pre nego što krenemo na recepturu, hoćeš da mi kažeš malo više o ovim proizvodima. Šta imamo ovdje? Od domaćih šunki, ili takozvana domaća pršuta, kako je ko zove, bez kožure, bez slanine, i ima ovako sa kožurom i sa slaninom. Ovo su ovogodišnje, a imamo jedan unikat, što bi rekli, iz arhive od 2022. godine. Ovo je više kao eksponat koji ovde samo stoji za ukras. Ali inače će se seći verovatno ove godine, kad naš prijatelj postane deda, verovatno će onda ići na slice. Imamo domaću slaninu, znači po čemu je Vojvodina i poznata, to je domaća prava slanina, lepo sređena, domaće pečenice, sve sa datumima kad je odimljeno, kad je to spremno. Dunje moraju da budu ovako ispod, da poprime malo mirisa od dunja, pa kaže, sušili smo na drvetu od dunje. Imamo kulen u kati, koji ovde na odležavanju nije još gotov, trebamo još 1-2 meseca otprilike, već je dobio svoje imena kome je namenjen, tako da čeka svog gazdu da dođe, lenjog gazdu da dođe po njega, koju čeka, znači oko 200 dana mu treba da uzri, ovde je faza zrenja, znači treba da bude gotov. Presekli smo jedan pa smo videli da nije još kompletno kompaktan i nije gotov. Ovde imamo kulen, mogu da kažem slobodno da je jedan od svetskih prvaka što se tiče u junećem ravnom crevu. Red mesa, pa red slanine, pa opet red mesa, pa tako 5-6 puta ti redovi, što bi rekao naš kantautor Balašević, i kebana. Sad idemo u prostoriju da sameljamo meso, znači imamo radionicu odvojenu gde nam je mašina, idemo tamo da sameljamo meso, donosimo ovde i ovde pravimo domaće kobaje. Tu smo u radionici, došli smo da napravimo domaće kobasice, ovaj put ćemo praviti natural varijantu, jer spremamo za klince koji ne volu ljuto, tako da ćemo napraviti neku light kobaju. Ovo je meso koje smo odabrali, to je plećka, koja je iseckana već na kockice i pripremljena za kobasice. Sad ćemo to samleti na šajbnu osmicu i polako ćemo pripremamo kobaje. Da napravimo i onda idemo da pečemo. Sve to da spremimo, da bude vruće, taze ko čikalaze. Se navleo ovako mesa svake godine, a sada pogotovo sezona. Jedno čekam da dođeš na zimu, da počnemo da pravimo kulene. Da ispratiš proceduru kako se pravi kraljevski kulen. Laki, koliko kilograma mesa ide ovaj naš
hleb danas? Koliko pravimo? Ovo je hleb, danas pravimo 15 kila kobasica. To je to, meso smo samlili. Sve je spremno. Sad ćemo pripremiti začine i polako idemo u radionicu gdje ćemo napraviti ove naše domaće kobasice. Da vidite kako se to pravi. Sve ćemo mu odati tajne, ne brinite, neće ništa biti sakriveno, vidit ćete sve na licu mesta. Naš kamerman će to da zabeleži. Evo ga, meso samlaveno, stiglo. Pogledajte šta je suvi kvalitet. Znači, masnoće u mesu mora da ima, zbog čega? Kobasica koja se peče da bi bila sočna, da bi zadržala svoju sočnost prilikom pečenja i kad je vi jedete, kad je konzumirate, da ona bude ukusna, da pukne kad je zagrizete, mora da ima masnoće, ne samo meso, a nije dobro ni previše masnoće, znači morate da potrefite odnos. Recimo na 10 kg je dovoljno 1,5 kg čvrstog masnog tkiva, to jest leđne masnoće. Ovdje ima 2 kg masnoće i 15 kg mesa, ja sam još malo smanjio tu masnoću, da bi bila kobasica što ukusnija i što lepša. Znači 15% masnoće. Je dovoljno sasvim. Znači svi to preferiraju i mnogo više, međutim ja sam nekako više volim da osjetim ukus mesa nego masnoće, da mi ne bi smetala prilikom pečenja, jer ja znam ako napravim masniju kobasicu, puno će mi masniti roštilj, puno će mi peći, puno će mi oduzimati vremena da sklonim kobasice, da operem roštilj, da sklonim, ovako nema šta da se iscedi, bukvalno ja to pokupim s onim mojim velikim hlebom kad premažem i onda ta kobasica bude prava domaća kobaja. Idemo da vam pokažem sad kako ja to radim. Kako ćemo napraviti domaće bele kobasice, ne ljute za klince. Prvo stavljamo na ovu našu smesu, stavljamo 30 g kolijandera, stavljamo 30 g belog bibera, stavljamo također 30 g crnog bibera, podrazumeva se da je biber mleveni, morate biti obazrivi i pažljivi sa začinima, ne smete pretjerati. Na ovo ćemo dodati još 30 g muskatnog orašića mlevenog. To je to. I ovdje ćemo dodati još 100 g belog luka. Naravno, lukac je očišćen i izblendiran. Možete staviti malo više belog luka, beli luk ne smeta, tako da stavili smo 120 g, to nije bitno. Znači, spremili smo začine. Ja obično to razblažim u mlakoj vodi, a možemo ovako i na suvu da svi vidite kako to izgleda. Meso je već usoljeno, koje je već odležalo u soli, tako da sol nismo ni stavili. Inače ide na 10 kg 200 g soli ili na 15 kg 300 g, 2%. I šta je sad vrlo bitno? Vrlo je bitno da sve te lepo začine dobro umešate. Zbog čega? Da bi svaka kobasica bila jednaka, da bi ukus bio isti. I kad se dobro umeša, onda nema raspadanja. Dobijate jednu kompaktnost jedne kobasice. Tako isto važi i za druge stvari. Kulene i sve ostalo. Pošto nije velika količina, nećemo paliti mešalicu, nego ću ja to ovako ručno vama dočarati kako to izgleda. Je li razlika kada mešaš ručno i mešalice? Pa kaže, pitaju me svi kao Laki šta treniraš, odakle ti ovakve leđa, si baviš plivanje? Pa rekao, ne vrati, samo mešam kobasici. Koliko sam tona mesa promešao ručno. Koliko dugo se baviš proizvodnjom mesa, Laki? Od 1999. godine. Posle bombardovanja, nažalost, sam se zaposlio prvi put u meseru i radio sam u meseri do 2019. godine. Prošao sam kompletan pogon, što bi rekli naši seljaci, od svinca do kobasice. Znači, klanje, prerada, sve panglovanje, sve sam to prošao.
i onda sam se odlučio da se povučem iz firme, da otvorim svoje nešto privatno i onda sam se upustio u neke nove avanture ovog posla. A koliko si godina imao kad si krenuo? Pa bio sam jako mlad. Imao sam 17 godina kad sam došao u Novi Sad iz mog sela Mošurina. To je udaljeno 30 km od Novog Sada. Došao sam ovde ne znajući ništa i počeo sam da radim. I šta sam samo radio? Moram to da naglasim. Samo sam čvarke topio. Bio sam majstor samo za čvarke. Od ujutru do uveče, ceo dan samo čvarke topiš. Zato ih i dan danas radim. Ćemo njih i danas da radimo. I danas ćemo pokazati kako se čvarci tope. Sad bi mogla jedna pauza. To je to. Može pauza, brate. To je to. Ajde da smo živjeli zdravi. Živjeli. Sretan rad. Hvala. Jer bez pauze nema ni dobro posla. Znači morate napraviti pauzu pre nego što počnete da radite neki drugi deo posao. Da koštam, da degustiram. Ma nema šta, domaći pravo. Može i snimatelj malo da ga capne tu, a? Može. Uf. Što bi rekli, i miris i ukus. Pored slanine, pečenice, tu imamo i domaći beli lukac, ali pravi domaći, ne onaj kineski. A zbog čega ide beli luk? Slanina i pečenica dižu pritisak, a beli luk se nižava pritisak i to je onda jedan balans. Tako da uvijek treba beli luk imati u džepu, da ne kažem, jer nikad ne znaš gde ćeš doći i šta ćeš imati na meniju. Tako da beli lukac je zdrav. Jedite beli luk. Balansero. Balansero. Piši te parole, treba će ti. Slušaj, dokumentovano je to sve. Izotpisani balansero. Ja sam čuo da se u Vojvodini ovaj kulen seče za posebne prilike kata. Da je to nešto drugačije od onog kulena u štapu. To je istina. Tako je. Mi kulen radimo samo za posebne prilike, za posebne prijatelje, za posebne drugare, jer je i to poseban proizvod. I on traži nešto posebno. Ne može svako ni da proba kulen ko se ne razume. Mi ga odmah, ovo mu damo kobasicu da jede, jer vidimo da ne vredi, da ni ne zna šta je dobar kulen. Tako da, nažalost, još nije zreo, još mu malo fali, ali je to. Što se tiče kulena, to je to. Mislim da pre prove izvršimo svetlosnu probu jednu, Laki. Pazi ovamo na... Možeš ovdje na luster. Na luster? Kako najbolje vidimo šta je. Evo ovako. Pre ukusa ide svetlosna proba, odnosno jedan rentgen, da vidimo mozaik i da vidimo kako je povezana. Laki zna šta je unutra. To je ta struktura, to je ta boja, to je taj dezen, to je sve tu. Sve u jednom što se može vidjeti, samo na svetlu možete vidjeti da ovo nije mleveno meso, nego ovo je seckano na kockice, a mi smo to tako napravili da se meso secka za kulen, ne da se melje, nego da se secka. Naravno da je Laki napravio mašinu za to seckanje, da ne moram. Nekad sam to sve radio ručno i mučio se i sekao 300 kg mesa sve na sitne kockice i punio u creva, to jest u ekate. Sad sam improvizovao jednu mašinu koja meni to radi, da ja ne moram da se mučim, tako da sam dobio jednu finu strukturu, što može da se vidi ovde ova estetika njegovog veličanstva kulena. To sve što vidiš kao sivo drugačije, to su sve komadi buta, do kojih paprika naravno ne može da dođe, to je to. Treba mu još malo, tačno se vidi obod koliko je zreo, treba mu još jedno sigurno mesec dana da bi ova sredina došla u ovu boju, da bi se kompletno sjedinio i onda bi kulen bio top. Samo što mi ne možemo to da dočekamo, nego mi moramo odmah da koštamo, odmah da seckamo, odmah da ugostimo naše drugare, prijatelje i odmah da mezimo i tako ode sav kulen.
moramo sakrivati sami od sebe. Sami od sebe. Pa ćemo tako i od gostiju. Ključ u vrvu i zaboraviti ključ. Evo, krećemo sa punjenjem ove naše domaće kobasica. Pošto je minijaturna verzija, koristim ovaj mali top, koji mi je inače za ćevape. Ja na ovom pravim ćevape. Hoćete da pogledaš kako pravim ćevape? Mogu ja da pravim ćevape i od kobasica, od smesa za kobaje. Ovako to izgleda otprilike kad Laki napravi ćevape. Samo od juletine. Ovo je svinjetina. Ovdje pravimo kobasice. Isključivo biram creva u koja ću da punim. Uglavnom je to kalibrisano crevo 28-30 zbog roštilja, jer dosta se brže peku. A kad pravim domaće suve kobasice, pravim u 32-34. Tamo smo mleli, ovdje punimo. To je taj rad. Znači, to nam je ta bela kobasica. To je ta bela koju pravimo, po kojoj smo najprepoznatljiviji, jer nema niko. A zašto smo napravili belu kobasicu, moram da naglasim. Kad sam počeo da radim ovaj posao, mnogi su me pitali, a šta će naša deca da jedu? A zašto imate samo ljutu? I on se odlučio da napravim jednu light varijantu, neljuta kobasica, neutralna, totalno, ima začina, ima svega, što se i vidi u videu, ali nema paprike ljute i uopšte nema paprike. A da imam paprike, onda bi morao da pravim neku razliku između ljute i neljute, sa slatkom ili sa ljutom paprikom. Ovako imam razliku automatsku, bela je neljuta, crvena je ljuta, da svi prepoznaju, i to su već svi prepoznali, svi to već znaju. Tako da, za decu i za sve dame koji ne vole ljuto, Laki pravi light kobaju, koji je tu da pripomogne kad sad treba. Ti si, Luka, bar to mogu vidjeti kad mi radimo ove festivale velike. Da. Šta su pomoćnici, šta oni znače, kako oni rade. Koliko vas ima? Po 3-4? Pa ako smo na nekom velikom festivalu, onda nas ima 5, na manjim po 3, sve zavisi po potrebi, ali i kako je ko slobodan momaka. Kako bodeš tako istu veličinu, a? Godine iskustva, moj dobri prijatelj. Meni je moj majstor govorio, kaže, tako radi da ti svi pozavide kako radiš. I tako sam nas da radim, to je to. Znači, mora da bude svaka, kaže u gramažu, koliko ćeš grama, sam reci. Do duše, za moje manifestacije pravimo mnogo veće, ovo je za klince, pa njima pravimo bukvalno obrok varijantu. A za moje manifestacije ide kobasica od 25 cm, mora da viri iz kifle. To je ta priča, ovaka ide za moje manifestacije, to je kobaja koju ja prodajem u skiflu. Kobasice su gotove, sad sve to pakujemo i idemo kod Lakijevog prijatelja u pekaru. Tamo pravimo hleb od 2 metra u koji ćemo staviti sve kobasice kada ispečemo. Idemo. Došli smo u pekaru da napravimo ovaj najveći hleb kojim smo mi prepoznatljivi. To je naša domaća mana, hleb od belog brašna. Tip 400. Tip 400, dugačak je nekih 150-160 cm i težak negdje oko 15 kg. Sad ćemo pokazati kako se sprema, kako se peče, koliko se dugo peče i kad ćemo doći po njega kad bude vruć, da ga izvučemo iz forune. A Laki, reci mi, jel ovaj hleb ljudi mogu da probaju na onim manifestacijama koje posjećuješ? Na svim manifestacijama, gde god ima, kobasicijade, slaninijade i gde god su neka dešavanja, kralj kobasice dolazi sa kobasicama kraljevskim i sa kraljevskim hlebom. Ovaj veliki naš hleb se peče 2,5 sata, tako da 2,5 sata moramo da čekamo da mana bude gotova. Sad je štelujemo ovdje da podignemo temperaturu, da bi dobila onu lepu hrskavu koricu okolo. Dok čekamo hleb, ajde malo da prošetamo proizvodnjom, da vidimo šta sve oni imaju ovdje. Idemo sada da pitamo glavnog majstora kako prave ove divne specijalitete od brašna,
somune i ostale stvari. Idemo da vidimo šta kaže naš Tepić. Ajde Tepiće, gdje tu? Ovo je domaći somun sa 80% vode. Sve se radi na domaći stari, tradicionalni način, tako? Pa da, ručno se radi, ručno se meri birka. Takamo i pek. Lepo mekano i vazdušnasto testo. Pogledaj. Tačno bi mogao biti i pekar, ne samo kralj kobasice, mogao bi biti i pekar. Vidi kako sam ga razvukao. Evo majstori su nam već spremili jedan za doručak, da imamo jedan vruć domaći lebac. Ovo se inače zove cipovka, prava domaća, vrela. Šteta što ne možete da osjetite miris domaćeg pravog hleba. Fenomenalno. A sad idemo da vidimo majstor kako sprema burek testo. Specijalista za to. Evo majstor je tu, raspoložen, pogledajte taj rad. Već u ovo ne bi smeo da se upusti kako on to vrti, kako on brata sa tim, kao da je papir. Pogledajte ovo. Baca ga kao frizbi. Šta se pravi tu sa mesom, sa sirom? Sirom. Ma da, ti ga sklopiš tu za minut, nema pucanja testa. Evo ništa. Da vidimo dokle smo stigli sa našim hlebom, da vidimo dokle je stigao. On došao je na nekih 20-30%, trebamo još jedan sat i po vremena. Neće on puno držati da se ne hladi peć, pa ćemo doći posle da obiđemo ponovo, ali za nekih sat i po vremena prilike će biti gotov i onda ga vadimo vrelog. Pogledaj ti ovo, moj druže. Savršenstvo. Pogledaj ti ove lebace. To smo napravili, to smo odradili i idemo da to iščupamo napolje. Gledaj ovo, pogledaj ovo, vidi ovo kao duša, vidi ovo. A sad idemo dalje. Sad smo došli na plac, tu pripremamo sve kobasice, čvarke, punimo domaći hleb i idemo dalje. Laki, šta pečemo tu? Evo ovdje sad čvarke pravi. Aha, tu ih topimo, a? Da napravimo čvarke za naše klince. Sad ćemo tu istopiti čvarke, ovdje ćemo staviti hleb. Tu ćemo ispeći kobasice, sve im serviramo na gotovo, samo da im odnesemo i plasiramo gotov proizvod. Znači ovim se mešaju čvarci, a? Da, to je veslo. Konstantno mešanje. Viš da sam napravio tamo rukohvate već od žuljeva, koliko sam ih istopio. Moramo malo da podmažemo da kobasica bude sočna, mora malo masti i malo vode i onda i krčkamo tu. Ne puno, ne previše, taman toliko da ne zalepi se dole kobasica, da ne zagore, da se ne zalepi za tiganj. Pa ćemo i složiti okolo i da to bude. Čuvanje složimo ovako i okolo, cijelom dužinom. Okolo se inače peku, dole se malo probara, ja ih posle vratim. Ove od gore idu dole, a ove od dole idu gore. Te su već onda probarane, gore se malo zapečku. Dobiju onu jednu notu pečenja i to je sasvim dovoljno za ove domaće kobasice. Za druge ne znam kako ide, ali za moje znam. Laki, po tebi tajna dobrih čvaraka. Pa nema tu puno tajni. Najbitnije je da čvarci budu
isjeckani na neke jednake kockice da mogu ravnomjerno da se tope i konstantno mešanje. To je najbitnije i jaka temperatura. Fora je kad sipati mleko, kad dodati so, tu ima neki cak. Sad ćemo napraviti jedan gastronomski big sandvič. Ovaj ceo lebac ovako ćemo presjeći na pola. Sve ove kobasice koje ispečemo serviramo u taj hleb, premažemo im senfom i nosimo direktno u dečije selo u Sremsku Kamenicu. Da ih obradujemo sa jednim domaćim proizvodom, domaćim ovim hlebom i najboljim kraljevskim kobasicama. Ova kuća puna sreće i veselja. Ova kuća dočekala uvek dobrog prijatelja. Znači sad ih prvo malo obariš i onda posle sa strane ide da se ispeku, a? Prvo kobasica mora ovako crevo da pobeli. A zbog čega da pobeli? I onda kad je pečemo ovde na obodu, ona treba da dobije samo jednu notu pečenja, da bude, evo ovako, kao ova recimo se dobila već, znači samo jednu notu i ona je gotova. I kad ovako napravite domaću kobasicu, zapamtite domaćice pogotovo koji prave majstori ošiđije, ne može crevo nikada im pukne. Znači uvek mora da bude kobasica malo u vodi, ako nije dimljena. Ako je dimljena nema potrebe, ali ako nije dimljena, a ovako ovo malo delje crevo, znači mora prvo malo masti vode da se probari i onda da se zapeče. Tako su nekad naši stari radili na ovaj način. Toliko toga imamo u prirodi, pa čak i ruzmarina, a ništa bez ruzmarina. Ja volim to. Kad smo skinuli prvu turu masti, onda dodajemo mleko. Zbog čega? Da ne bi sva mast poprimila brown boju od mleka. Zato se sipa mleko kad se skina jedna dobra količina masti, onda sipamo mleka. Ovo je ubedljivo najveći sendvič na svetu koji je srpski kralj kobasica napravio. Gotovi čvarci? Gotovi, bre. Evo ih, vrući. Sad ćemo da i posolimo malo i to je to. Bombone. Pogledajte ovo. Što bi rekao Duško Dugovuško, zatvori se Sezane. Sad ćemo ga ovako, ja i moj bata, upakovati. Može? Ajmo. A sada... Opa. A sada... Sve ovo nosimo u dečije selo u Sremsku Kamenicu, da ih obradujemo za večeru. Imamo i navigaciju. Mamo! Pogledaj ga kako nas vodi. Šta reći, neko ko mi puno srce kad sam vidio svi ovako
nasmijeni. Prelepo, da. Tiče da se to podeli. A ne, nego to za... Će mutno lice. Neka. A vama neće. Evo još jedan presek, vidi ovo. Haha, kvasice. Kvasinu jedan. Dextron. Kako si napravio? Jel ti se sviđaju, a? Kakav je hot dog? Ti si Dobar? kamermon, a ti si Dexrock. A znaš ko je Dexrock? Pošto smo u dečijem selu, da bi deca bila obezbeđena da sigurno mogu da pojedu i da bude to sve zdravo, ovdje je veterinarska potvrda o ispravnosti mesa, deklaracije za domaće kobasice koje Laki pravi za domaće čvarke, zato idemo da im dostavimo i ovu dokumentaciju, da oni budu pokriveni, da ne razmišljaju da slučajno meso nije pregledano ili ostalo. Mi smo danas napravili najveći hot dog na svetu, obradovali smo jako puno dece, tako da jedno punog srca završavamo ovu našu priču. Naravno, do sljedećeg gledanja, ljubimo se puno i puno pozdrava.